I okej, okay, i sad znate da ćete se boriti tad i tad. Da. I kreće, jel, i srednemo se, i srednemo se mi poslije do Uživeniku. Okay. I ništa, pičkica stoji tam i glumata baca. Naravno, on priča bolje nego ja. Da. O što se tiče ovog, on je bolji. Pa dobro, da, okej. Okay. Ali na tu foricu, ono. Da. Ali primi, pišeš da ćeš mi na ulici nabiti, evo tu sam bijat. Da. Dobro, to su, mislim, ozbiljne sad stvari, ne? To je, kad ti se neko prijeti izvan... Spominješ mamu, spominješ mi da jebaću ti sve kad ti takne kvaku na vrata, mi je jedno rekao. O, jebota. Frende, meni moj nečak dino vrata. Moj, da, to je ozbiljno, da. Da. I onda tebi svačeš to ozbiljno, razumim. Ja to ozbiljno hoćam, ne, to razmiš me njega, ja nisam glumac. Znači, i onda ti kad ga vidiš ne možeš se ponašati ko, nego ti da. To... Ja, pa onda kažu, aj ti si nervosan na intervju. Da, on da. Mi kaže, ti si nervosan. On je opušten, ti si nervosan. Pa onda se nego moću glavu skinuti, jer nisi drag buras. A naravno, nisi da, mi dobar, pa nakon svega što je rekao... Nisi mi dragi, ja. Da. Pa ne bi ti ja trebi dragi sestru, rekao ti da postraviš sestru, ja tamo. Ne bi ti ja trebi da draga pitam. Ti da, sam, ono, jasno, ti, da, dobro. Nemamo isti kodeks, onda, nemamo isti... Kod, kad dobro, ali ti nisi rekao da ćemo ubiti sestru i jevi ga. E, tako si, da, ja, razumijem. Ja ću mu jebat. Da. Ti si rekao pozdravi sestru. Sam pozdravi, ja sam ubacio takvi spore. Da. Ja sam ubacio takvi spore. Mislim, pozdrav za mne. I prepoludio. Mislim, ono je bilo vrhunski, ono kad si ga u bazen i ono kad to... Mislim, ono je sve, ono je baš ono, ono, ovo je već UFC razina bila, konferencije i svega. Ono je stvarno medijsko, ono je bilo vrhunski. To je Forgina bila odlično pečenje. Odlično, mislim, to je bilo, ja bih rekao, najgledanije, ono, stvarno ono... Pola milijuna pregleda je bila. Ujebo. Kao live streama? Kao live streama je bilo pro milijuna. Ujebo. Moji su snimali, ja nisam, ali sam ja doma gledao. Da. I ono, kad su njih dvojica, ne, naravno, ali je kao pula zovuće, neš biti. Od, naravno, show. Pola milijuna je gledalo u show. Burac, to su već... To su bolje šifre. To su ozbiljne brojke. Da, to su ozbiljne brojke. To su ozbiljne i odlične brojke, stvarno. Pa teško je neko, mislim, teško je neko uspije to napraviti, ono. I jako teško, pa ne znam je liko, stvarno. Pa ne može ni on, ne može ni on sam bez mene. On je napravio meč prosto mene, napravio sa onim šegom u rukavice u Megdanu i imao je 100.000 pregleda, ono. Ma mislim, i to je dobro, da se razumijemo, ali nisu, ma mislim, nije da, koliko sam ja ono uspio upratiti, nije da sad ima neke velike te big mečeve koji privlače pozornost. Stvarno ste vas dvojica onak na Balkanu, malte ne, skoro pa jedini koji su ono sad do te razine i kad se spojite da ono još... Pa mi imamo napravi najpoznatiju ono priču. Je, ali još je ta iskrena mržnja koju imate jedan prema drugom, znaš, koja pumpa cijelu priču. Da, sad jednak koliko vam mrzim, mene koliko vam mrznija. Ulazite sad u kavez. Da. Kako se osjećaš? Koje je ono... Imaš sedmu glavu. Pa ja mi da i u tom segmentu sam puno bolje od njega, što sam ja sportaš isto. Da. Znači, ja, on nije sportaš, ali oni se... On se nikad ti objasnimo, ono. Ja sam bio jako koncentriran taj meč, znači, ja nisam mogu taj meč izgubiti. Jel bi rekao da ti je to bio najveći meč do sada? Pa ja pijem, gledanost najveći meč do sada. Yeah. Ne najteži. Ne najteži, okej. Među najlakšim mečima. Ali to je problem. Ali to je jako velik problem. Zašto? Sam zgubio od vas. Od Kante. Kužiš? Sam zgubio od Kante. A dobro. Kaj se to može dogoditi? Mi se pada u vodu. A ne mora biti, a mislim... I sad smo čeli, ja ne gledamo isto, kužiš. Ja ne gledamo ovo da sraje milijone. Ja znam da ćemo sraje milijone. Ja ne gledamo ovo da... Ja gledam ovo da ja sa 60 godina mogu moji unicima reći... Vidite što je radio, deda. Tata se boli, tata je poju u KSV-u, tata ima već dve poju u KSV-u, deda ili kaj već. Da. Što može već? Joj, tata ima 6 milijuna pregleda, ono. Tata se smije, tata prate djeca. Kužiš, koja razlika? Ja to znam da on kad ide spavat, on se sjeti i ujebote koji sa Kristijanom loš borac. Kad ja govorim, sam mislim da sam zgubio od njega. Ja znam da sam bolio, ja znam da sam ja bolji borac. I svaki borac koji se bar, i svaki borac. I ja znam i njegovi treneri. I njegovi treneri, i njegovi tim. Svi znaju da sam bolji borac od njega. Da bolje hrvam, da sam ja kondicijski bolji, da sam fizički jači, da imam više srca, da se ne predajem, a on se predaje kad mu je teško. Ja kad, možeš vidjeti, meni moj u KSV ima sam lika na leđima 3 minute, ja sam predao. Ja malo hvati i omak se preda. Smisla da sam nije zgubio. I da zgubim sa sljedeći meč. Če, ja imam pritisak velik. Dobro, okej. Okay. Kuži ko ću reći? Ne, tu perspektivu svačam, fakat. Ali opet ono, nije on baš ono nitko, ne? Znaju ga cijenega... Ali šta je? Ali nitko cijenega ko klauna. Neko borac. Smiješan. Ja gotivim vasu, svi kažu. On je fora. On je smiješan. Niko ne kaže.
ujebote, kak je dobar Vasko. Kak je pa Vasko dobar borac. Kak je dobar borac, da. E, a ja želim da meni kažu kak je borac, dobar borac. Da meni kažu ujebote, svaka čast Francisco, u Krabosi, brutalan meč u KSV, kak dobro stojku radiš, kak dobro hrvaš, imaš brutalni, znaš. Znači, ja učim na meču i kažu, Kroata, si ima najbolje hrvanje. Kaj se Vasko kažu? U Vasko, najpopularniji borac. Najviše Instagram followera ima. Dobi 120 dolara YouTube kanalu, ono, wow. Kako ću reći? Kako ću da te djeca pamte? Tako li tako? A on si, on, ali... To je ono što si rekao, biti ti si sportaš, gledaš to baš s te strane. On gleda, gleda drugačije. On gleda vjerojatno to ko biznesko, da. On gleda, zna ne može. Ali ja znam, znam, da on kad ide spavat, on osjeti, on osjeti. Ja znam da on voli pobjedit. Ja znam da, da njemu nije, da nije sretan sa... Da je kanta. Da. Ja to znam.